Kampanja za drugi krug predsjedničkih izbora u Srbiji nastavljena je danas punom parom. Kandidat DS-a Boris Tadić posjetio je Jagodinu i okolna mesta, dok je Tomislav Nikolić iz SNS-a obišao Staru Pazovu. Ko bolje bude animirao sopstvene birače, pobediće na izborima, ocenjuju analitičari u Srbiji. Opširni iz Beograda, Rade Ranković. Iza kandidata Demokratske stranke za predsednika Srbije Borisa Tadića, pre drugi krug predsedničkih izbora stali su LDP i Čedomir Jovanović, Ujedinjeni regioni Srbije, kao i lider Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma. Predsednik DSS-a Vojislav Koštunica pisao je kandidatu naprednjaka Tomislavu Nikoliću, a muftija Muamer Zukorlić je poručio da neće podržati ni jednog ni drugog kandidata. Predsednik SPS-a Ivica Dačić rekao je da očekuje razgovore sa Borisom Tadićem o vladi i podršci u drugom krugu izbora već danas ili sutra. Ukoliko postoji načelna saglasnost da demokrate i koalicija okupljena oko socijalista nastave političku saradnju i u narednom periodu, ti razgovori mogu da budu gotovi za 15 minuta i posle toga drugi razgovori neće ni biti potrebni, kaže Dačić. Sam Tadić je iz Jagodine, gde je danas nastavio kampanju, poručio da prihvata poziv Tomislava Nikolića za TV duel. Samo nekoliko dana nas čeka do 20. Ako treba da imamo i više debata, ja sam spreman da debatujemo o svakom pitanju u Srbiji. To bude i pitanje industrije, novih investicija, mirovne politike, regionalne, spoljne politike Srbije, pitanje tehnološkog razvoja, obrazovanja, pitanje školstva, razvoja školstva, novih tehnologija, poljoprivrede, industrije, industrializacije, svako pitanje je veoma važno za Srbiju. A kako je najavljeno i SNS-a, na sutrašnjoj sednici glavnog odbora stranke, Tomislav Nikolić će konvertirati ostavku na mesto predsednika stranke, koja će biti aktivirana ukoliko bude izabran za predsednika Srbije. Uz poziv Tadiću na TV duel, Nikolić je danas pozvao i građane da izađu na drugi krug predsedničkih izbora. Sad je ovo ponovljeni moj poziv građanima Srbije da učestvuju na izborima u drugom krugu, iako više nema njihovog kandidata, bit će njihov predsednik neko posle tog drugog kruga, neka odluče ko žele da bude predsednik. Dakle, ili da se nastavi agonija u kojoj smo živjeli do sada, ili da izvedemo mnogo toga dobrog za građane Srbije što može da ih pokrene i pomeri. Na skupu održanom povodom sutrašnjeg praznika Dana Evrope, šef delegacije EU u Srbiji, Vincent Dežer, je poručio da Unija želi da nastavi putem proširenja, a Srbija je, po njegovim rečima, oduvek bila deo evropske kulture. Mi želimo da se krećemo napred, a to žele i građani koji su to izrazili na ovim izborima u ogromnom broju. Većina partija koje žele pristup Srbije Evropskoj uniji su danas u parlamentu. Oni koji se tome suprotstavljaju ili su marginalizovani ili nisu ušli u parlament. A prema prvim analizama, obojici predsjedničkih kandidata bi išla na ruku veća izlaznost u drugom krugu, kao što je to bio slučaj kada su se Nikolić i Tadić borili na prošlim izborima 2008. godine. A pobedu na izborima 20. maja odneće onaj kandidat koji bude uspešniji u motivisanju sopstvenih birača da izađu na drugi krug predsjedničkih izbora, ocenjuju analitičari u Srbiji. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.